Ja smatram da je raj na zemlji. Ne treba čekati da čovjek nestane sa zemlje. Jednostavno, raj se gradi ovdje. Dobar dan, dragi dobri ljudi. Ja sam Mirko Petrović Mikrobend, pisac, pevač, a kapela, slikar, videoreditelj, motivator. Najdi, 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 najdi. Ostani, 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 ostani. Molim te, molim te, molim te, molim te, molim te. Volim te, volim te, volim te, volim te, volim te. Ti si mi, ti si mi, ti si mi, ti si mi. Najlepša, ti si mi, ti si mi, ti si mi, ti si mi najdraža, ti si mi, ti si mi, ti si mi, ti si mi potrebna, ti si mi, ti si mi, ti si mi, ti si mi najveća radost, činiš mi, činiš mi, činiš mi, činiš mi, činiš mi, da sam ti, da sam ti, da sam ti, da sam ti jedini, koji te, koji te, koji te, koji te sanjao, koji te, koji te, koji te, koji te video, koji te, koji te, koji te, koji te ljubio, koji te, koji te, koji te, koji te voleo, ti si mi, ti si mi, ti si mi, ti si mi najlepša, ti si mi, ti si mi, ti si mi, ti si mi najdraža, ti si mi, ti si mi, ti si mi, ti si mi potrebna, ti si mi, ti si mi, ti si mi, ti si mi velika radost. Spletom životnih okolnosti ja sam trenutno ostao bez smeštaja i bez financija. Bio sam malo izgubio volju, pošto mi je skoro krajem jula umrla majka i onda malo me to pogodilo. I dok sam se vratio u normalu, to se izdešavalo da sam bio kod jednog zajedničkog prijatelja, Čudija. 4 mjeseca, sad sam na Altini, smeštaj za radnike. I ali pokušavao sam da nekoliko poslova radim u prodavnicama, na građevini, u pekari. I svi kažu ne može to, sporci. Zato sam spor, zato što sam 73. u trećoj godini života imao saobraćajnu nesreću, povredu glave koju sam preživio. Ali bio sam paralizovan desna strana, 22 dana u komi i otad su moji izazovi, neću reći problemi, nego izazovi, da radim desnom stranom i ja sam dešnjak. Ali, kako sam bio paralizovan, snaga je prešla u levo i sve sam naučio levom da radim. Tako da, evo sad u pekari, pre neki dan, evo još mi stoji brašno po pantalonama. Uveče sam radio, kao slagaš hleba, kaže ne, to ne može tako, to je sporo. I ovo mi je odmah rekao, ako bude ovako, ono, nemojte dolaziti. Tako da, i na građevini, kao spor si, ono, kao nema od tebe lepo. Jedna balada. Merio sam neči, metrom sa visina, hvalio ljude, merio sam reči, metrom sa nebesa, hvalio ljude, merio sam reči, metrom sa nebesa, i pričao svima, za sva tvoja čudesa, što predivno stoje na livadi cveća, da nam bude radost, sve veća i veća. Bavim se nekomercijalnim stvarima. Znači, dokumentarni film nije blockbuster. Znači, bavim se akapelom koji opet nije komercijalna turbo folk muzika. Zašto sam akapelista? Zato što hoću, to je moja vrsta akapela. Akapela je horska muzika po crkvama, manastirima, katoličkim. Ali, ovo je moja vrsta akapela. Htio sam da ljudi čuju reči koje su vrlo moćne, a ne da ih zaguši muzika. Ljudi moji, da ste čitali da se jedan ubio sam, on je
zvao u pomoći, ali samo mu je majka došla. Mila moja mati, reci meni ti sad šta da radim ja. Ti si svetu suvišan, ti si svetu suvišan, ti si svetu suvišan, ti si svetu suvišan. Slušaj dobro šta ću da ti kažem sad. Ovo ti govorim teška srca, sine moj, ti nemaš nikakve emocije, ti nemaš izgleda da uspeš. Ti si svetu suvišan, ti si svetu suvišan, ti si svetu suvišan, ti si svetu suvišan. Zar ti nemaš griže savesti, ti ćeš mene na duši nositi, vekovima dokle živiš ti. I uvek mi kažeš, svaki dan mi kažeš, ti si svetu suvišan, ti si... Ne, ja nisam svetu suvišan! Ja nisam svetu suvišan! Ja nisam svetu suvišan! Niko nije svetu suvišan, niko nije svetu suvišan, niko nije svetu suvišan. O, ljudi moji, da li ste čitali, da se jedan upitao sam? Da li se dovoljno smeje, smeje? Da li dovoljno želi da živi? Da li se dovoljno smeje, smeje? Da li dovoljno želi da živi? I onda mu je neko šapnuo. A on se vrlo oradostio i onda mu je neko rekao, a on se vrlo oduševio. Ti si svetu potreban, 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 ja sam svetu potreban, ti si svetu potreban, oni su svetu potrebni, oni svi su svetu potrebni, svi su svetu potrebni, svi su svetu potrebni, svi su svetu potrebni. Ja volim da pomažem. Pomogao sam oc da ne umre dve druge, kad je dobio infarkt, nego rekao sam živi za unuka. I to je baš direktno. I tako sam mu skrenuo misli sa onih bolova posle infarkta na ono što ga raduje. 10 godina sam mu produžio život. Znači, spasitelj je biti lako. Majku sam pazio 7 godina zadnjih do 30. jula, slepa. Uživao sam da je kuvam, da je šetam, da je čitam, da je obodrim. Ali nisam uspao ko oca da obodrim, pošto je njen karakter bio gordi i sve ono vrtela kortizol, hormon stresa. Jednostavno, trudite se da što više budete svoji, da promišljate svojom glavom, da promišljate svojom glavom svoje postupke, svoje, ja, kao mali, isto sam volio da pričam istinu i pošteno i iskreno. I mene su vređali. Prvo porodici, čutiš, ne mlati, bez veze pričaš. Ali, kad sam izašao iz tog kompleksa niže vrednosti, da gledam da drugi, da patim zbog drugih, ne. Ja sam se oradostio još više. U 15. 16. 17. godini ja sam imao viziju da budem reditelj, ali i spontani reditelj. Did you ever see me like a dog? No. Did you ever see me like a monk? No, never. Did you ever see me in bathroom? Maybe. Moje filmove umetničke, poetski film i eksperimentalni film i dokumentarni, to uživam. Jer ja, kad pomognem nekome, ili kad objasnim detetu malome neki pojam koji će mu koristiti u životu, srce ko planina od milina. Ja sam počeo da pišem poeziju u 16. godini, 86. Vremenom se to nakupilo. Ja sam većinu bacio, pošto su bili, mora da se rediguje. Ja, recimo, ne volim nešto što sam napisao u tom trenutku da ostane, jer svaka reč, svaka vibracija, svaka reč vibrira. Bilo pisane, bilo izgovorena. Znači, napisao sam prvi tekst
Manjak šeta gradom, manjak šeta gradom, manjak šeta noću, manjak voli žene. Ali, to je tekst samim tim što se pominje manje. Negativno, ne pozitivno. To je došlo. Sve je dobro, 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 sve je dobro. I kad sunce sija, i kad kiša pada, i kad pada kiša, i kad sija sunce, cvet miriše, cvet miriše, cvet miriše, cvet miriše, cvet miriše, cvet miriše. To je isto. Znači, kao život. Život je večita promjena. Ni jedan list na ovom drveću nije isti kao što je bio. Ja mislio sam da si ti car od brda, car od gora, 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 car od brda, car od gora. Što je došao sa mora, što je došao sa mora, koje beše tada mirno. Što je došao sa mora, što je došao sa mora, koje beše tada mirno. Ali ti si samo divne priče pričao, a ja od tad nisam spavao. Jer reče da si sin čovečiji, život mi je od tad mirni, mirni mi je život od tad. A ti si ostao večito mlad, car od brda, car od gora, car od brda, car od gora, car od brda, car od gora. Car od brda, car od gora, car od brda, car od gora, car od brda, car od gora. Hvala. Ovo su resnice koje sam ja planirao isto modom, da se bavim. Modni detalj je to isto. To je mjesto kravat 20 cm i to zavežem umjesto kravate da bude što šarenije i vesele boje. Nikako, evo, i košulje su veselih boja. I svako je veselih boja, ništa nije to tamno, jer volim tako da utičem vizualno i na druge, da vide da ne mora samo da se nosi neka zagasita tamna boja. Ja mislim da su svi ljudi pošteni i dobri. I jednostavno to hoću da razmišljam. Drugarski, priđem svakom čoveku, odmah priđem na ti, dobar dan, kako si, šta radiš, nema ono vi, pa u što gdje nas to. Nego, ali, kako se on ponaša na taj moj stav drugarski, ja tako korigujem stav. I jednostavno, ko prihvati taj drugarski stav, družimo se. Ko ona je na pola drugar, ja sam da pola drugar s njim. Tako da, mene motiviše lepota. Mene motiviše pomoć. Pomoć. Kroz te motivacije na Mikroben TV, YouTube-u, ja hoću da motivišem druge. Da ne ono kao prepuštaju komandu i vodstvo. Bože, da je ovo, Bože, da je ono. Ne. Jednostavno, ti si deo, i Biblija kaže, a Bog stvori čovjeka po obličju svom. To obličje energije i vibracije. Kako ti vibriraš? Ako ti, malo prije sam govorio, ako ti vibriraš negativno i stalno vrtiš kortizol, hormon stresa, pa ne može ništa da ti dođe pozitivno. Moraš da vibriraš, da se radeš. Zašto moraš da imaš Mercedes? Zašto moraš da imaš Jaguar? Kad i Jugo vozi od tačke A do tačke B. Samo sporije. Recimo, idem parkom i dete neko plače. I ja ono kao, šta je bilo? Danas je dan za sreću, šalu, komiku. I tako ga zbunim, to detence, i kad odlazim, vidim, nema plača više. Znači, zbunio sam ga, da ono razmišlja, malo uključi razum, šta je ovaj čika hteo, što je viko? I tako ga smirim. Znači, jednostavno, pre svega jednostavnost, ne komplikovano sad vama,
nego jednostavnost u ponašanju, u priči, u delanju. To je, to me motiviše. Što jednostavnije, to je veća satisfakcija, veća motivacija i veće uživanje. Ja volim sa majkom, dok je bila živa majka, ja sam uživao da kuvam, da je kuvam. Jednostavno, isti onaj osjećaj kao kad sam šetao bratanca. Srce kao planina od milina. Ja joj spremio limnadu, bananu, ručak, večeru, doručak. Meni je to blaženstvo. Ja sam u blaženstvu. E, to kad se postigne, to je onda raj na zemlji. Poboljšavajte se. Znači, menjajte se.